أهل السنة يذكرون ما لهم وما عليهم، وأهل البدعة يذكرون ما لهم ولا يذكرون ما عليهم. Kaže Ehlu Sunnet, spominje dokaze koji idu i koji ne idu njima u prilog. A oni koji slede svoje strasti, oni spominju samo ono što im ide u prilog. Pa si ti dužan kada imaš određeno mišljenje, zastupaš određeno mišljenje, da kažeš ja zastupam to mišljenje, ali ima jedan hadis koji mu ne ide u prilog. Ili postupak Omera i postupak Hulefa i Rašidina ne ide u prilog ovome što ja zastupam. Ili i tako dalje. Pa spomeneš ono što ide tebi u prilog i ono što ne ide. Ovo je vjera. Ovo nije trgovina. Zaradit ću više ako ne spomenem. Nećeš ništa zaraditi više. Ti si dužan da se pozivaš na sve, jeli, na sve argumente.